Pozdrav ljudi i dobrodošli nazad u novi klip na mome kanalu. Danas ćemo igrati 5 noći kod Fredija. Noć 1. Bože. Freddy. Moram izvinjati se što ništa ne pričam. Ja moram da slušam. Čuo sam nešto. Kaj nema ništa. Izdržat ćemo mi, idioti. Dva sata u noći. Mamu ti izdržimo do 6 ujutro. Ja kad snimam ovaj klip noći. Ok, pa slaje. Vidjeli smo ga. Tri sata u noći. Izvinjavam se što se isključio zvuk, znači zvuk s igrice se čuje. Ako se ga isključio ga vi ne čujete. I neće se neko od vas prepani ili tako nešto. Ok, nema nikog. Makse! Brš! Da je mogla malo više komentarišem. Ok. 4 sata, još 1 sat, ne još 2 sata trebamo da izdržim. Ajde, izdržat ćemo. Ne znam, će biti drugi part. Prva noć me već puno preplašilo. Ajde više 5 sati.
Ok, mali. Nema nikog. Ok, vidio sam ga. 5 sati. Ok, ljudi, moramo da izdržimo, ljudi. Dolazi s ove strane. Mi moramo da idemo i na ovu stranu. Brzo vamo. Ok, ti mali. Ovo je zadnji sat koji trebamo da izdržimo, ljudi. Ok, vidjeli smo ga. Sigurno je otišao vamo. Ili na druga vrata. Ok, nema ga. Ok, mislila da ćemo uspijemo. Ok, uspjeli smo. Pređemo prvu noć. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, pa se vidimo u sljedećem.